Danu kada otvaramo vrata naše nove i savremenije škole, poželim dobrodošlicu. Svojom spoljašnjošću, uslovima u njoj i opremljenošću dobila je kvalitet jedne lepe i savremene škole, u kojoj će svima nama biti mnogo prijatnije i u kojoj ćemo lakše sticati znanje. Za sve što je do sada u našoj školi urađeno, dosta smo se potrudili mi đaci, naši učitelji, naši roditelji i meštani sela. Ceo ovaj projekat propraćen je velikom podrškom, pre svega direktore naše škole, Tugomira Cvetkovića, i predsednika opštine, magistra Vladana Vasića. Veliku zahvalnost dugujemo u i kancelariji za lokalni ekonomski razvoj na čelu sa Marijom Đošić, koja je u velikoj meri zaslužna što mi danas imamo školu o kojoj smo maštali. Zahvaljujemo se Dušanu Miniću, koji je u ovom projektu učestvovao kao izvođač radova, ali koji nam je i lično dosta pomogao da sve uspešno privedemo kraju. Zahvalnost dugujemo i svim dobrotvorima i prijateljima škole, koje su i sada i kao i prethodnih godina imali razumevanja za naše potrebe i nesebično dali sebe kako bi mi imali kvalitetni obrazovanje. Poštovani direktore, predsedniče opštine, dragi naši roditelji i svi dragi gosti, izvolite u naš novi hram znanja. Vezano za poboljšanje kvaliteta
apsolutno da... Ja se na njoj piše ili koristiš? Može da se piše, može da se koristi, znači, baš je tako. Piše, piše, znači...